Dobro večer, pomaže Bog. Ja sam čekao da me neko najavi, ali od toga nema ništa. Ok, prvi put sam u Banja Luci. Cetan grad je prelep, grad je zaista očigledno lep. Ljudi su zaista ljubazni, devojke su prelepe. Ja sam oduševljen. Jednog dana kada odem kod Boga, i on me pita, debeli, hoćeš u pakao ili raj, ja ću mu reći, o raju sam već bio. Moje poštovanje za Banja Luku, jedno veliko. Ja sam danas obišao malo grad, išao sam da uzmem majici i ćevape. Ćevapa nema nigde. Svugde otkupljujemo zlato, srebro, mislim, vi ste bogat grad, tako? Ok, ja ću majici reći da nema ćevapa, ali šta da kažem Vučiću? Znaš, ono kad odem u Srbiji, jel istina da sam toliko bogat? Bio sam na pijaci, ljudi kažu, znaš Vučića? Šta će reći Vučić? Dobio sam ja džabe i ove jabuke i džempere i sve, ali malo su pretrali, morao sam da pogledam na tvrđavu, znaš Vučića, šta će reći Vučić? Ali dobro, ovo je loša fora za početak. Ja sam dobio od Miladina Berića i ekipe 10 minuta večeras, to je sasvim dovoljno. Jer koga može danas duže da sasluša? Jel tako, 10 minuta, joj, previše. Jer pazite, danas je ludo je vreme, brzo se živi, vidite pesme Eurovizije 2-3 minute, irske balade više niko i ne sluša, a lepe su. Olja Bećković 20 sekundi lupa slušalicu. Čeda Jovanović piše biografsku knjigu, zove se U par kratkih crta. Onda se ja pitam šta je s guslarima. Ko još može guslare da sasluša kad krenu od Kulina Bana, sat i po vremena, a zašto guslare ne bi bili manje opštini? Naprimer, dođe guslar, upali televizor i čuje vest, Toma Nikolić završio fakultet. On uzme guslar, jednu strofi sve objasni, evo na primjer ovako. Znači dođe guslar. Na fakultet pratili smo predsjednika Tomu. Nije prošlo ni 2 sata, dono je diplomu. Ojma! Mislim, ja sam malo preterao, ja se šalim, ali konačno smo dobili sposobnog predsjednika mi u Srbiji, čim je završio fakultet, on me je našao i posao, a to je sposobnost, tako misle. Krenuli su hapse Miškovića, pa to je greška. Nije Mišković problem u Srbiji, problem u Srbiji, da se razumemo, su železničari. To je problem, to su Trutovi i Lezeregovići. Pazite, u Novom Sadu na železničkoj stanici još od jula meseca stoji natpis 20 dana do Londona. Koga oni lažu? Pa 4 dana treba njihovoj najbrže lokomotivi do mog Martića. 20 dana do Londona. Kada sam vadio kartu za Smederevo, 30 € karta za brzi voz. Euro na sat. Da sam vadio kartu za putnički, pa majka bi umela tuge za mnom, znaš. Do Subotice sa mnom putovao dečko iz Velsa. Naučio srpski! Kad je izašao iz voza, počeo da peva našu pesmu. Ko to kaže, ko to laže, Srbija je mala. Kakvi mala, znaš? Onda iz drugog vagona čovjek krenuo na operaciju u Rusiju. Ja vidim, ja sam progledao. Pa progledao si od muke, čoveče, da. Mislim, okej, treba dati ljudima šansu, a to je sve dobro da se brzo živi, ludo, sve ludo u Beogradu je najbolje. Kad izađeš iz autobusa, odmah te sačekaju, ajmo pišanje 50 dinara, ajmo taksijem do Čubore, autoputem 900 dinara, znaš. Mislim, ovi Albanci na autobuskoj stanici su prodavali semenke i kiriki, danas oni prodaju karte. Imao sam nastup na Kosovo, ja došao, dobar dan, dajte mi povratnu kartu do Kosovske Mitrovice, on me gleda. Jeli, o kom povratku ti pričaš, a? Znaš, odmah sam znao zašto je ono stavilo parlamentke na autobuskoj stanici. Ali Beograd je zaista čudan grad. Evo, najopasnije da znate, kad dođete u Beograd je kad ogladnite. I tada kao ono prosječni Srbin biraš pekaru, kontaš najjeftinije, dođeš, uzimaš hleb kao hleb 100 dinara. Hleb 100 dinara, kako 100 dinara? Kaže, da, 25 dinara Vučiću, 25 dinara Dačiću, 25 dinara momcima iz kraja i 25 dinara iz Volikusu jer nema hleba. Hvala ti, sestra, ali dobro, idemo malo na vedrije teme. Da gubim kile kao što gubim publiku posle 5. minuta, bilo bi odlično. Imate li vi problema s seksom, da ja vas pitam? Ja lično nemam problema s seksom. Dok sam bio debel imao sam problem sa seksom, sad kad sam predebel ja nemam taj problem. Hvala milom Bogu, problem je nestao. Dok sam bio debel, padao sam ja u seksualne depresije, 10-15 dana zbog nedostatka seksa, dolazila je baba i prijatelj da mi teše, dođe baba i kao, pa ustani unuče, tvoj deda je bio debel i nikad nije jebo. Hvala ti, baba živala još 100 godina, baš si me utešila. Onda dođu prijatelji kao, ajde ustani iz kreveta, biraj ženu prema svom izgledu.
da biram ženu prema svom izgledu i čitav život radim za drosede, hvala prijatelji, baš ste me utešili, i onda je sam Bog poslao strinu da me izleči. Mislim, nemojte odmah misliti da sam strinu, već strina me digla iz kreveta, odvela me u zoološki vrt i tamo sam vidio sliku koji debeli muškarac, nema lepše slike za debelog muškarca, parenje slonova. Dambo lepo, slonici mici još lepše, a meni srcu milo, pa ko sam ja da gubim nadu? Kada je strina, pogledaj kad je on sa tonu i po našao nešto da naguzi, pa ko si bre ti da gubiš nadu? Nemoj sam čula, više si pao u depresiju. I onda sam se ja malo, ne kažem, prokurčio, ušao sam u ženski svet, počeo sam da lažem, da petljam, da muvam kao svaki muškarac, dame, čekam aplauz za ovo. I onda sam našao jedna devojku, zvala se Sonja, u narodu poznata kao Sonja što je silovala konja. Ona mi je napravila ovo slovo ovdje, vidite, ajde Miroslave, kao gas, gas! I kada sam prvi put vodio ljubav sa njom, ja sam kao svaki normalni Srbin od 33 godine, otišao se pohvali majci, trčao sam i rekao sam, mama, ja sam vodio ljubav, sa čim si vodio ljubav, sine, sa čim? Mama, sa devojkom, je li imala ruku, je li imala nogu, znam da oči nije imala. Mama, vodio sam ljubav sa devojkom, ona je mala, crna, nabijena. Pa ti si vodio ljubav sa Marijom Šerifović! Svetozara, tvoj sinja pedorčina! Znaš ti ko je Marija Šerifović? Ona je toliko ružna jer se Lesi ne bi vratio. Nju limitatori neće da skine, ti si je skinuo čukilo jedna. Zaista bilo je teško objasniti majci da sam ja vodio ljubav, a to je svet zbog moj čala tako bio poštar i velika švalerčina. On je zaista varao moju majku i to je popitao. I rekao je, aha, poštaru, jedan švaler, jedan, sad ćeš ti dobiti naslednika, koji će imati ovu stvar kao konja. Mislio je na milskog konja i na stomak. Njega će nimfomanke odbijati kada sipa špansku mušicu. I tako sam nastao ja i ova priča o debelima i seksu, ali kako mi je rekao, imao sam ja 16 godina, bio sam jako mršav, ali onda se moja majka razbolela od majčinskog sindroma. To je čika Sigmund Freud opisao kao bolest gde majke nesvesno čuvaju svoje sinove. Taktika moje majke bile, kad sam krenuo se dopisujem sa devojčicama, u stvari zvao sam ih preko fiksnog telefona. Znate šta je fiksni telefon? Znate? Hvala, ajde, nije teško, nije teško. Kada sam krenuo se dopisujem sa devojčicama, taktika moje majke bila je, sine, uzmi malo pite, znaš. Kad sam krenuo da izađemo u grad, stani sine, uzmi malo pite. Kad sam prvi put vodio ljubav, ne tiho bilo, uzmi malo pite, sine, znaš. Kad sam došao u Banja Luku, kad sam krenuo u Banja Luku, čula da ima 10 žena na jednog muškarca, stani sine, onda nisam telicu kontenu s pitom, ponesi malo pite, mislim, ovo puno toliko od mene. Glasno.